svima, ja sam Eleonora i danas za vas imam nov video. U pitanju je još jedan nestanak, nerešen, gde neko nestane i ne postoji nikakav trag njega, niti se sazna da li je živ, nije nađeno telo, niti bilo šta. Danas se radi o slučaju jednog malog dečaka, tako da ako ne volite da slušate o tim stvarima kada deca nestaju, jer jeste jako tužan slučaj, ne preporučujem da gledate ovaj video. Nema nekih mnogo groznih stvari niti bilo čega, zato što nije u pitanju ubistvo, nego samo nestanak. Ali ubacivaću neke možda videe njega. Ako vas prosto to rastužuje i ne želite da gledate takve videe, preporučujem da bolje da ne gledate ovaj video. Danas ćemo raditi nestanak Williama Tyrella. On je nestao iz Australije, zapravo sa samo 3 godine, i to iz jednog malog mesta koje se zove Kendal, koji se nalazio u New South Walesu. To je jako mali grad koji je imao bukvalno 1000 stanovnika, znači jedno jako malo mesto. Nestao je 12. septembra 2014. godine i veruje se da je kidnapovan, s obzirom da je bio mali dečak od 3 godine. Malo ću da vam ispričam nešto o njemu, o njegovoj porodičnoj situaciji, jer je to nešto što je jako zanimljivo kod ovog slučaja, i takođe šta se desilo tog dana kada je nestao. Rođen je 26. juna 2011. godine i on je zapravo, kada je nestao, desilo se to da njegovi roditelji nisu otkriveni, i kada bi se pojavljivalo nekim emisijama, njima bi face bile zamagljene i jako su dobili lošu medijsku pažnju i pažnju gledalaca svih na roditelje, baš zato što su bili zamagljena lica i su pričali da to iz nekih pravnih razloga. I zapravo tek 2017. godine su otkrivena lica i identitet roditelja, i zapravo razlog iz koga roditelji nisu bili pokazivani razlog je bio to što zapravo to nisu bili njegovi pravi roditelji, već se on nalazi u hraniteljskoj porodici. Malo kasnije ću da vam pričam više o tome, ali u svakom slučaju on nije bio sa njegovim roditeljima, već sa hraniteljskom porodicom. 11. septembra William je sa svojom porodicom i sestrom, koja je imala tada 5 godina, otišli su kod baki i deki u Kendal. Oni su zapravo originalno iz Sidneja, ali otišli su na par dana kod baki i deki. 12. septembra, znači to je bilo negde ujutro između 10, 10:25, pola 11, William i njegova sestra igrali su se žmurke u dvorištu i tu oko kuće. Igrali su se dok je njihova majka ih je gledala, nadgledala. Ušao je u kuću da napravi čaj i ne znam koliko je možda bilo unutra, 2 minuta. Znači ona ga je gledala s prozora, jer je onako bila tu u kuhinji i prozor je gledao na dvorište, i u jednom trenutku ga nije videla. I skuvala je čaj, izašla je, znači ne znam koliko je bilo unutra, kratko vremena, nije bila tipa 10 minuta, nego je bila 2-3 minuta. I izašla napolje i nije videla Williama. Onda je krenula da ga traži, obišla je celo dvorište, sve oko kuće, pretražila celu kuću i krenula je da paniči zato što Williama nije bilo. Ona je pozvala oca, koji je zapravo u to vreme se vraćao s posla, i on je došao i krenuo je da traži ceo komšiluk, pretražali su sve, svu okolinu, da možda nije išeto iz dvorišta ili da se nešto nije desilo. U 10:56 majka je zvala policiju da prijavi da je nestao sin. Policija je stigla u 11:06 i odmah je krenula potraga i prečešljali su celu okolinu, bukvalno ceo grad, s obzirom da, kao što smo malo pomenuli, jako je mali grad bio, i prečešljali su sve su pregledali, i potraga za ovim dečakom i dan danas traje. Svi su ga tražili, bilo je vozila, motora, helikoptera, policajaca, pasa, i bilo je preko 200 dobrovoljaca koji su se javili da idu da ga traže, kao i njegovi roditelji, baka, deka, svi su ga tražili. Ono što je njegova majka, što je prvo palo na pamet da je moguće, s obzirom da je njegov otac tad trebao da dođe sa posla, da postoji mogućnost da je on išao da ga sačeka, jer imao taj običaj da kada zna da će otac da mu dođe s posla, mama mu kaže da ide da ga čeka, i onda on stane tamo gde su parkira kolima u dvorište i onda ga tu čeka. I postoji mogućnost da je možda on otišao da čeka oca i neko je prošao auto i pokupio ga. Što je sasvim moguće da se desilo, to je da on nije bio u dvorištu, već je došao tu već na
na ulaz u dvorište gde ulaze kola, tako da postoji mogućnost da se da je takav bio neki scenario. Najveći, da kažemo, sumnjičeni jesu zapravo bili roditelji, jer se veliki deo ove istrage je njihov identitet bio skriven i u svim dokumentarcima, misijama njihova lica su bila zamagljena i nigde nije tačno, nigde nisu rekli šta, zašto, iz kojih razloga, uvijek su pričali iz pravnih razloga, ne smiju da kažu ko su oni. I zapravo, mislim, u mnogim slučajima jeste jako bitno da vidite roditelje i da prosto vidite njihovu, mislim, njihovu tugu i oni su ti koji treba zapravo da se pojavljuju i da probaju da nateraju ljude, da se pridruže u istrazi i da možda uspiju da nađu dete koje je nestalo, u ovom slučaju William. Pogotovo na internetu svi su se okomili na roditelje, što mislim da je njima bilo jako teško, zato što oni nisu bili ti koji nisu želeli da otkriju svoje lice. I zapravo avgusta 2017. je otkriveno njihov identitet i rečeno zašto oni nisu mogli da otkriju svoj identitet. U svakom slučaju, kako teče ta priča? Williamova biološka majka, znači tad se već sve razotkrilo, kada je otkriven identitet hraniteljske porodice i identitet njegovih bioloških roditelja, to jest majke koja ga je ostavila kada je imao samo 8 meseci. I ona je zapravo, nisam sigurna da li je on oduzet od roditelja ili su ga oni dali, ali meni više deluje kao da je on oduzet od roditelja njegovih bioloških, zato što su oni i majka i otac imali dosta veliki problem sa drogom i alkoholom i svakako okruženje u kojima su oni živjeli ne bi bilo dobro za Williama, ali ja mislim da bi pre bilo da je njima oduzet William nego da su ga oni sami dali, mada mislim jedno i drugo sasvim moguće, s obzirom da su bili zavisnici, moguće i da su želeli možda nešto bolje za svoje dete ili jednostavno nisu želeli da ga čuvaju. Ali sa 9 meseci ova porodica hraniteljska koja je čuvala Williama, ona ga je još sa 9 meseci krenula da ga čuva i oni su zapravo bili u procesu usvajanja Williama konačno, znači on je trebao da postane njihov sin i oni da postanu njegova prava porodica. I to je rekla i njegova biološka majka da je takav bio dogovor, to je da su oni želeli da usvoje Williama. Ali nažalost desilo se šta se desilo, znači nije bilo u pitanju da je ta hraniteljska porodica bila da su bili nemarni, da nisu pazili njega i da se nešto tako desilo, niti da su po meni, ja mislim da oni nisu umešani, već je samo bio razlog toga zašto oni nisu mogli da otkriju svoje lice, zato što još uvijek nije bilo objavljeno da on zapravo bio sa hraniteljskom porodicom i to prosto izaziva neku drugačiju reakciju kada čujete da je dete nestalo kada je bilo sa hraniteljskom porodicom nego kada je bilo sa pravom porodicom, ali njemu su njegovi hraniteljski roditelji, hraniteljska porodica bili kao prava porodica, znači oni su ga čuvali od kada je bio beba i nekako on je na njih gledao kao na roditelje. Znači oni kad su bili kod bake i deke, to su bili, ja mislim, roditelji te majke, znači i to je sve bila njegova hraniteljska porodica. Oslobođeni su svih sumnji i definitivno možete da pustite neki intervju ili nešto gdje se oni pojavljuju i čak i snimci gdje mi je zamagljeno lice, vidi se koliko su zapravo tužni i oni i dalje rade kao da je juče nestao, tj. I dalje se trudi i pokušavaju da ga nađu. I zato ja lično volim da snimam i ovakve videe, tj. Nestanke, zato što ovi nerešeni nestanci mogu da budu rešeni u budućnosti, jer ima mnogo slučajeva gde osoba bude pronađena posle 15-20 godina i mislim da je to jako lepo. Zato mislim da su ovi videi jesu ovako kao za strašivanje i te stvari su oni zanimljivi, ali definitivno su ovde da se malo podigne svest o tome i da prosto možda neko od nas bude pomogao možda da se reši ovaj slučaj, što mislim, male su šanse, ali i dalje postoje. Šta je još bilo zanimljivo jeste da se u ulici, to je bila slepa ulica i nalazio se dva parkirana auta koje nisu bile nešto specijalno parkirana
ispred neke kuće ili u dvorištu, već su bile samo parkirane na ulici. Znači, kada bi vi ulazili u tu ulicu, ulazili bi samo da dođete u neku od tih kuća, zato što je bila slepa ulica, nije bilo potrebe da se tu zavlačite ako ne idete u neku od tih kuća. I ta dva automobila su stajale jedan pored drugog i bili su im spušteni prednji prozori. I njegova majka je to zapazila, međutim, nikad nisu našli zapravo vlasnike ovih auta, niti uopšte automobile, ali to čuo sam negdje da su oni nešto mnogo kasnije odreagovali na ovaj kao trag. Tako da postoji mogućnost da se taj neko koji ima možda taj auto, iako je možda kidnapovao Williama, da je se otrasio tog auta dok je policija uopšte krenula da traži za tim autom. Nešto što je bilo također jako zanimljiva stvar, to je ne zanimljiva, nego jako bitna stvar za ovu istragu, jeste što se u okolini tog malog gradića, to je uopšte u okolini njihove kuće, bilo preko 20 seksualnih prestupnika. Što je izazvalo jako veliki šok u celom gradu, jer nisu znali da zapravo ima toliko seksualnih prestupnika. Onda malo krenete da razmišljate o tom i shvatite da zapravo tih ljudi ima svuda, samo što mi ni ne znamo ko su ti ljudi. Ali definitivno je bilo dosta... Bila je velika mogućnost da ga je uzeo neko od njih i bilo je toliko puno sumnjičenih, toliko puno intervjue rađeno s ljudima, ispitivanja. Policija kaže da je bilo preko 700 ljudi koji su intervjuisani, ispitivani od policije vezano za Williamov slučaj i nije nađeno bukvalno ništa. Preko 1000 prijavljenih viđena Williama. Ono što je interesantno kod ovog slučaja, to jest kod Williama, jeste što je on otet, kad je otet, nosio je Spider-Man kostim. Tako da je to nešto što su ljudi dosta prijavljivali, na primjer da su našli negdje bačen Spider-Man kostim. I dosta ljudi je tako nešto prijavljivalo. Tako da to je, da kažemo, nešto što bi možda, što možda može da pomogne slučaju, ali definitivno ništa, bukvalno nije nađeno nikakav dokaz, ništa. Kako je bio od jako velikog interesa jeste Bill Spedding. On je zapravo čovjek koji je optužen za zlostavljanje seksualno dve devojčice. I nije bilo, mislim, bilo je tu dosta seksualnih prestupnika kao što sam malo prepomenula, ali on je bio interesantan zato što je on bio čovjek koji je popravljao mašinu za pranje veša u njihovoj kući. On je par dana pre toga dolazio, pokušavao da ga te popravi, ali falio je neki deo, nije mogao da ga popravi. I zapravo Williamova majka je taj dan kada je došla tu, nije mogla da pusti veš, onda je zvala majstora da dođe da popravi to. Međutim, on kaže da uopšte nije dolazio u kuću, da je došao tek nedelju dana nakon što je William nestao. Ali postoji teorija da je možda on došao da popravi mašinu i uzeo Williama, to je da niko nije video kad je on došao. Postoji ta mogućnost, znači on jeste jedan od jako velikih osumnjičenima, da nije nađen nikakav dokaz protiv njega, niti bilo čega. Više ga ovako internet i mediji su ga više voljeli, mislim, policija ne može da ga optuži ako nemaju nikakav dokaz. U svakom slučaju, to je to što se tiče nekih informacija i stvari vezanih za slučaj. O čemu sam htjela da pričam? Ovdje nema nekih specijalnih teorija u smislu da je pobegao, da je ne znam šta mu se desilo. Definitivno mislim da je više nego očigledno da je on kidnapovan. Sada pitanje je od koga, pitanje je da li je još uvijek živ. Postoji definitivno velika šansa da je on još uvijek živ, to jest velika. Bukvalno je 50-50 šansa. Postoji mogućnost da je još uvijek živ. Sad pitanje je da li je možda upao u ceo krug možda seks traffickinga ili uopšte nekog možda rada, ropstva ili bilo čega, a sada je to toliko učestalo i toliko ima slučajeva takvih nekih da je meni to bukvalno neverovatno, jer niko to ne shvata po meni dovoljno ozbiljno koliko zapravo jeste. Također postoji mogućnost da je možda kidnapovan, ali je negde ga drže i on još uvijek živ. Znači, postoji i ta također mogućnost. Ali definitivno moje mišljenje jeste da je kidnapovan. Mislim da porodica nema nikakve veze sa tim uopšte. Neko je došao u njihovo dvorište i pokupio ga. Moguće da je otišao da se čeka oca, da je otišao do kraja dvorišta i nekoga je pokupio, možda kolima, možda pešice. I mislim da je neko tu otišao s namerom da njega otme. Zato što je takva ulica, takvo mesto i male su šanse da je neko došao tu da
da ga otme ako... Mislim, nije to moglo da bude slučajno. Jer nije bila neka prometna velika ulica pa da su vidjeli malo dete i nekoga je oteo. Ja mislim da je to bilo isplanirano i da je to neko došao s namerom tu da uzme njega i da je neko znao da će oni da budu tu, da će tu da bude William. Nešto mi je palo također na pamet, jeste moguće da su nekako umešani možda njegovi biološki roditelji, mada njegova majka ono, nije nešto mnogo zainteresovana za njega, bar je tako delovalo i rekla kako je već ono, oni treba da ga usvoje, to jest njegova hraniteljska porodica, tako da ne znam, relativno moje mišljenje jeste da je on kidnapovan, da je otet i jako mi je tužno to zato što je bio samo dečak od 3 godine, bespomoćan, koji nije mogao da se odbrani možda ako se nešto desilo i mislim da je jako tužno to. Mislim, ne znam šta je gore, ne znam da li je gore da je preživeo ili da je umro zato što iako je preživao, ko zna u kakvim uslovima živi. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se video dopao. Ako jeste, obavezno ga lajkujte. Pišite dole u komentarima da li imate neku vašu teoriju, šta mislite u ovom slučaju, da li vam je zanimljivo. I također, subscribe-ite na moj kanal, uključite dugme za notifikaciju kako bi vam stizalo obaveštenje za svaki moj novi video. I zapratite me na Instagramu za storije, neke behind the scenes, live-ove i sve te zanimljive stvari. A mi se vidimo u mom sljedećem videu. Ćao!